Pozdrav, ja sam Staša i danas vam pripremam kiflice. Prosto ne postoji šansa da vam ne uspeju i svi početnici koji su ih probali bili su oduševljeni ovim receptom. 300 ml toplog mleka pomešat ćemo sa 10 g suvog kvasca i sa 2 kašike šećera. Dodat ćemo jednu kašiku brašna i ostavit ćemo 10 minuta kako bi se kvasac aktivirao. Posle 10 minuta sve ću da promešam, a potom ću dodati jednu kašičicu soli, jedno jaje, 100 ml ulja i kada to promešam počinjem da dodajem brašno postepeno. Ukupna količina brašna je oko 600 g. Uvek koristim brašno tip 400, ono mi je finije i nikad me nije izneverilo. Prvo ću da mešam varijačom, a kasnije ću da nastavim rukom. Testo treba da bude meko i glatko i kada umesite, pokrite krpom, stavite na toplo, otprilike 1 sat kako bi lepo poraslo. Ceo recept ću vam ostaviti u opisu videa. Kada umesim testo, dodam još malo brašna, pokriću krpom i kao što rekoh, ostavit ću da se utupla otprilike 1 sat. Posle sat vremena, kao što vidite, testo je poraslo, ono je jako meko i jako jednostavno za rad. Ja ću ga podeliti, zapravo prvo ću ga premesiti, podeliti na 2 jednaka dela, potom ću istanjiti u obliku kruga. I ovog puta ću deliti na 12 jednakih trouglića, a možete i manje u zavisnosti da li su prazne ili ako je veće punjenje, uvek treba da trouglići budu malo širi kako bi nadev mogao da stane. Ja ću ovog puta da punim kremom i punit ću sirom. Znači, oklagijom ću istanjiti testo i podeliti na 12 jednakih delova. Testo treba da bude što tanje, sad zavisi od vas kako želite da ih motate, ne mora uopšte da bude nešto previše zahtevno. Najjednostavnije kako nadev ne bi cureo, posebno krem. Vodite računa da lepo zatvorite svaku kiflicu. Ja ću u prvu turu da stavljam sir. Ovog puta koristila sam krem sir, mislim da mi je trebalo oko 100-150 g. Svaku kiflicu ću da umotam i stavljam u pleh sa pek papirom. Ovo je druga tura, tu ću da stavim krem. To ću malo drugačije da zatvaram kako prosto krem ne bi curio. Stavit ću u pleh da porastu otprilike 20 minuta. Posle 20 minuta umutit ću jedno jaje, dodat ću malo mlijeka i premazat ću svaku kiflicu. Na slane kiflici stavit ću i susam. Pečem dok ne porumene na 200 stepeni i kao što vidite one su spremne, jako su mekane i ne postoji šansa da vam ne uspeju. Ko bude pripremao neka piše svoje utiske. A vi svakako ako vam se dopada video lajkujte ga i ako želite još puno dobrih recepata pratite moj kanal. A ja vam želim prijatan dan. Prijatno!